Ja imam nešto tvoje, pa da ti to uzmeš natrag. Grijeh. Molim? Morate ga natirat da griješi. Pa ti to mene zajebavaš, Stojane? Lijepo smo sve isplanirali, ti mi tu razjebavaš koncepciju. Ne traži to od mene, Nado. To je grijeh. Je. Najveći. Šta čekate? Skidajte se. Penjider se na komšinicu. A da ti, Nado, izađeš? Čuješ ti nju. Ne smeta je da je majka gleda, smeta je najbolja prijateljica. Pazi, majko!